Znači, nema kod ljudi svijesti da, ži, da svoje živote uzmu u svoje ruke. Da shvate da su promjene zavise od nas. Da ih niko neće donijeti sa strane. Nego da moramo se borimo za to. Svaki dan. Svaki dan. Ako na šalteru, ako nam ne odgovori neko na nekakav upit, neka, neki državni organ, da insistiramo i da tražimo za to odgovorno. Zašto nije odgovorio? Bo to mu je posao. Znači, od tih sitnica, od nekog na šalteru koja je neljubazan ili neće nešto da vam završi neki službenik, neki tu činomnik. od njega pa do ministra. I onda će oni početi ljudi i sami da pomalo i shvatuju, malo se boje od reakcija nas, običnih ljudi. Mislim da, da je mnogo važno da ljudi počnu, ta... ali niko ne govori o tome. Niko ne govori o ljudima o tome.